Novak Đoković je vratio zemljište Beogradu, a jedan drugi Novak Nedić, generalni sekretar vlade, predvodi grupu nabildovanih, utreniranih batinaša Srpske napredne stranke, koji su spremni da se obračunaju sa protivnicima režima. Sankcije Rusiji i Srbija je, odnosno režim je uveo 17. maja, o čemu se ćuti, a Vučić pravi svoj kult ličnosti i miting koji treba da podrži taj kult ličnosti. Zapratite naš kanal se zove Pravi odgovor, a pravi odgovor na naša pitanja daće nam gospodin profesor doktor Duško Kuzović, čovjek koji je, dakle, ima samostalnih naučnih i stručnih radova preko stotinu. Znači, nije se nikome šlepao na te radove, kao što je recimo ministarka Darija Kisić, koja znamo se šlepa kao peti, šesti, sedmi autor, 12. Dakle, dobrodošli, gospodine Kuzoviću. Bolje vas našao i najlepše hvala na pozivu. Kakvu poruku šalje Novak Nedić? Eto, videli smo i snimke, prati ga velika kolona čopor nabildovanih u trene MMA boraca i drugih. Da li je to poruka opoziciji ili je to poruka i onima koji dolaze na miting da neće moći odatle da se izađe? Oni šalju poruku, evo ovako mi shvatamo politiku. Ne samo opoziciji, već i celoj Srbiji. Mislim da je to jedan poslednji alarm za svakog normalnog, zdravog i dobronamernog prema Srbiji, na koji način oni shvataju politiku. Mislite da druga strana nema komunikacija sa kriminalom ili da ne može da ih uspostavi? Može, ali kriminal mora biti u onoj zoni gde se nalazi kriminal, a politika se mora voditi na onaj način kako treba da se vodi politika. Ne mogu se mešati te dve stvari. Ja razumem njih, oni misle da su oni jako pametni što su uspeli da nadmudre, da nađu rešenje, da smisle, da prevare, da slažu. Međutim, konačan ceh za takvu političku odluku da se meša polusvet iz kriminala i državna politika će platiti reputacija Srbije, reputacija države Srbije među građanima Srbije i na kraju sami građani Srbije. Ja gledam to u tom pravcu. Tako da oni mogu da smišljaju i do sad smo videli bezbroj takvih veza između politike i kriminala, međutim ta priča jednom mora da prestane. Kriminal se zna gde treba da se nalazi u društvu, a isto tako treba da se zna koji su alati države kojim se rešavaju neki društveni problemi. Da Aleksandar Vučić i njegov režim su vodili pravilnu politiku i da su se brinuli o narodu, ne bi im trebao nikakav alat protiv tog naroda. Narod bi ga podržavao, čuvao, pazio i slavio. Ovako, dobili su poverenje naroda, uslovno rečeno, mada ja mislim da su oni dovedeni tihim pučem na vlast, i nakon toga šta su uradili, to poverenje naroda su krenuli da prodaju i da menjaju za đinđuve, dronje i srebrnjake, koje su oni naravno trošili. Neki su naravno kupovali i silikone, ali to je već drugi red interesa. Tako da, po meni, Novak Nedić demonstrira, je u stvari ona jagoda na torti, koja demonstrira na koji način oni shvataju politiku. I još jedna opomena da svako treba da radi svoj posao. To što ja volim medicinu ne znači da ja trebam da se bavim medicinom ili to što ja, ne znam, volim neku drugu tehničku disciplinu ne znači da sam osposobljen za nju. To isto važi i za politiku. Međutim, kod nas u Srbiji je to sve razlabavljeno. Razlabavljeno sa jednim veoma jednostavnim i vulgarnim razlogom, a to je da okupator ima što veći stepen slobode u tretiranju okupacionog prostora, to je narod najprije, a potom i resursi ovog naroda. Dakle, ovi momci, to nije policija, da, to su neke siledžije koji su uklanjali i barikade poljoprivrednika. Kad je bio miting u Pančevu, pa sa pančevačkog puta su uklanjali te barikade, znači poljoprivrednici su sklonili pod pretnjom. Zašto to nije radila policija, nego neko, šta ko, i da li će
oni kada dođe, kad se promeni vlast, biti hapšeni, bez obzira što će se oni pravdati da je njih neko zvao iz vlasti, ali ko su, šta su, oni kako. U principu to što su oni uradili protiv poljoprivrednika, da, službena lica, to je bio kriminalni akt. Znači, vama neko se uselio bespravno u vaš lokal ili stan i vi njega ne možete da iselite, već morate da to rešavate preko suda i to vam traje 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 5 godina. I vi ne možete da uđete i da izbacite tog čoveka, već jednostavno morate da tražite legalne metode. A na drugoj strani se pojave poreski obveznici koji su nezadovoljni tretmanom koji je država ima prema njima i država umesto da izađe prema tim i da razgovara, da pita u čemu je problem, država šta radi, ne šalje ni policiju, jer to može jako ružno da izgleda na slikama i na fotografijama, oni šta pošalju razbojnike. Najtužnije je to kako su oni platili te razbojnike, pa platili su tako što su neka poreska sredstva koja su između ostalog uzete i od tih poljoprivrednika, tajnim kanalima i kriminalnim aktivnostima preraspodelili i dali tim kriminalcima koji su tukli te poreske obveznike. To samo pokazuje koliko je vlast se odvojila od naroda i koliko narod je na jednoj strani, a režim je potpuno na drugoj strani. Moje mišljenje je da je to bez ikakve dileme akt za osudu i moj savjet tim momcima da prestanu to da rade, molba, poziv, kako god oni hoće da shvate, da prestanu to da rade. To što izgleda sada slatko, veoma brzo, naročito ako to prave sa političarima, može da bude veoma gorko i, kako bi rekli, mogu čak i da se zadave sa time što im je politika dala. Niko od kriminala koji je sarađivao sa politikom nije dobro prošao. Uvek je političar dobro prošao, nadreli su kriminalci. Ja mislim da tu lekciju su trebali da nauče pre nego što su ušli u taj polusvet. Posebno je sramota da taj čovek koga ste pomenuli je, što još gore, sekretar vlade Republike Srbije. Njegov otac, izvinjavam se, bio i predsednik advokatske komore. I on je i sam advokat. Da, divno, divno. Tu stvari mi gledamo neprestano jednu paradu maminih i tatinih sinova koji po defaultu su nasleđuju mesta u državnim institucijama, u privrednoj komori, na fakultetima, u javnim institucijama, umesto da ta mesta budu stavljena na konkurse, da se ta mesta dobijaju takmičenjem na osnovu vrednosti, sposobnosti i kvaliteta, a ne na osnovu porekla. Ja predlažem njima da oni slobodno probaju da pretvore ovaj sistem, ako je već republika, ne ga pretvore u feudalni sistem. Probaj, stavi to na javni referendum, pa da vidimo kako ćeš da prođeš. Ali oni to ne rade zato što znaju da jednostavno to ne bi prošlo dobro kod naroda i oni bukvalno na taj zloupotrebljavajući demokratski sistem u kome se mi nalazimo rastaču svaku ciglu koja podupire ovu državu. Tako da mislim da je vreme da se tu podvuče crta i da se suočimo sa tim problemom, da nepotizam nije samo na Beogradskom univerzitetu i na ostalim državnim univerzitetima, da nepotizam možemo naći i u državnim institucijama, pomenuo sam privrednu komoru, advokatsku komoru i sve ostalo. Ljudi jednostavno trebaju da shvate da nam je potrebna, neophodna, kao vazduh, ta vertikalna protočnost društva, kako bismo mogli da sačuvamo vitalnost društva, a ne zato što sam ja samo zato protiv nepotizma. Znači, jednostavno, nikad ne znaš gde će se roditi neki novi Pupin, Nikola Tesla, možda sad trenutno to dete čuva ovce na Zlataru ili na Staroj planini. Treba otvoriti kanale da mi možemo da identifikujemo takve kvalitetne primerke našeg društva, da ga pomognemo, bez obzira da li on ima bogate ili siromašne roditelje i da mu omogućimo da da sve što može ovome društvu. Jer ono što on daje, to će i ovo društvo moći da uzme. Ako ne daje ništa, pa šta može da dobije i naše društvo? Kad ste rekli da se i ovi ljudi, ove plaćene sileđe ili kako bi ih nazvali, plaćaju iz budžeta, ali se nekako izvlači taj novac crnim fondovima i ne postoji praktično kontrola budžeta i kako se i na koji način troši državni novac. Jednostavno, imali smo instituciju koja se zove Državna revizorska institucija, koja je skrajnuta, koja ne postoji, koja možda i postoji, ali više nema nikakvu ulogu.
Da li, mislim, kao model ponašanja, vlast je započela takav način ophođenja prema budžetu da jednostavno uzme za šta joj treba i kako joj treba i nikome ni za šta ne odgovara. Naravno, to nisu došli odmah do te pozicije, nego su to razglavljivali korak po korak. Nije to počelo samo od njih, to je krenulo još i ranije i mi se sećamo tih izveštaja državnog revizora što se tiče budžeta i svih ostalih stvari, međutim, odjednom je državna revizorska institucija zaćutala. Ljudi, međutim, zanimljivo, iako su zaćutali, ljudi su nastavili da primaju novac. Probajte vi da ne radite svoj posao, da tražite vaše prihode. To možete samo ako ste na državnim jaslama, jel da? S druge strane, ja tu moram i da pomenem ne samo režim koji je prvi i odgovorni krivac, već treba da pomenem i opoziciju. Pa ko treba da se bavi politikom ove države nego režim i opozicija, takozvana opozicija, bez obzira da li je državna ili nedržavna. Smatram da je opozicija trebala da to neprestano pominje i da utiče na to i da traži da se radi provera budžeta. Mi veoma dobro znamo kako je režim omlatio lokalno rukovodstvo, na primjer u Požegi i sve ostalo. Kad je to sve se završilo, ispostavilo se da su čak i stradali ljudi koji nemaju nikakve veze sa tim optužbama, a da je to bio unutar stranački i politički obračun. Nama treba društvo koje će da biti u stanju da identifikuje krivce i da ih dovede pred lice pravde. Moram da kažem da u ovom trenutku pravosuđe u Srbiji je mrtvo, znači ono jednostavno samo postoji da bi servisiralo potrebe režima i okupatora, dok za narod pravde nema. I ja se čudim, izvinjavam se samo još jednu rečenicu, ja se čudim da građani se nisu vratili ponovo starim oblicima zaštite kao što su bile porodične zadruge, znači te porodične zadruge nisu one zadruge koje su se brinule o kukuruzu, ne znam, pšenici i livadama i ovcama, već to su one zadruge koje su između ostalog i štitile svoje članove, rešavale sporove i mnogo toga još. Mislim da je baš konkretno taj slučaj pravosuđa pokazao da je taj sistem države, servis države potpuno umrtljen, da ne postoji i jednostavno ja svakog trenutka čekam kad će se pojaviti prva porodična zadruga koja će reći: slušajte, mi više ne prihvatamo odluku vašeg suda, niti prihvatamo izvršitelja, niti prihvatamo, ne znam, policiju, niti prihvatamo državne institucije, mi probleme naših članova rešavamo u direktnim pregovorima sa drugom stranom. I ja jedva čekam iskreno da budem da se to vrati i na kraju krajeva sada i vidimo kakva je namera bila kad su te porodične zadruge zajedno malo u Srbiji, a malo na prostoru Republike Srpske praktično likvidirane do početka Prvog svjetskog rata. Takođe se pitamo odakle novac za miting, iz kojih sredstava se plaća, da li se plaća na ruke, ako se plaća na odakle izvučen taj novac, sve su to neke mutne radnje, da li se izvlači iz budžeta, da li je to pare koje ima stranka, ako je odakle toliko, mislim, to su Čekajte, milioni. Čekajte, evo da napravimo samo jednu malu analizu. Moje mišljenje je konkretno za miting, da to ide direktno iz budžeta, preko bajpasova, preko tih bočnih kanala, tih kompanija koje se rađuju, ili preko javnih preduzeća, a opet preko privatnih kompanija, to se na taj način završava. To je moja skromna procena, volio bih da nisam u pravu. Međutim, ajmo da okrenemo situaciju. Šta mislite, koliko je ljudi u javnom sektoru zaposlio SNS? Na desetine hiljada. Samo uporedite broj ljudi zaposlenih u državnoj upravi kada su došli na vlast i koliko je danas. To je neka razlika od nekoliko desetina hiljada ljudi, plus javna preduzeća. Svima njima, većini ljudi, konkretno ja sam imao takav jedan razgovor kad sam se vratio iz inostranstva, svima je ponuđena mogućnost, ali da platiš radno mesto u državnoj upravi. Koliko? Paušalno zavisi. Ja sam čuo da, na primjer, radno mesto u EPS-u zavisi da li je na određeno ili na određeno, košta 680 hiljada eura
Ja sam to čuo, ne znam da li, ne znam da li je tačno, ali znači 6, 8 ili 10.000 eura. Za, znači ako je u EPS-u na, za, na trajno, znači trajno zaposlen, on treba da izdvoji nekih 10.000, a ako je privremeno na određeno vreme, izdvoji 6.000. Pa mora da ima dalje jako dobru platu da bi na određeno, pošto po zakonu određeno možda traje do 2 godine i posle mu ne garantuje se da... Da, tako da, ali... otprili, to je znači jedan nivo prihoda. Znači oni prodaju radna mesta koja su u vlasništvu građana Srbije. Sa druge strane, oni ucenjuju sa tim radnim mestima koje su u vlasništvu građana Srbije da, ljude da idu na miting. Znači, dobit ćeš otkaz na radnom mestu koje je vlasništvo građana Srbije, jer ja, za Boga, time upravljam, ako ne odeš na miting da podržiš moju katastrofalnu politiku. Iako ceo narod, cela država je protiv mene. Razumete? Apsurdno. To je jedna strana. S druge strane, zamislite, većina ljudi koji dolazi na miting su ucenjeni, oni su dali novac. Verovatno. I čekaju da budu, da dobiju neko rešenje o tom javnom poslu i oni su bukvalno u raskoraku. Taj novac su dali na crno, svesni su da je to kriminal, ali su svesni da je taj kriminal postao činjenica našeg društva i oni jednostavno su uhvaćeni u mišolovku ili će to da ti se obriše, a koliko sam čuo, taj novac za kupovinu radnih mesta u javnim preduzećima ne ide preko ljudi direktno, nego za to postoje kuriri koji su jednostavno potrošna roba. I ja se nadam da će ti kuriri jednog dana progovoriti. Ili će odgovarati lično, ako ne progovore. Da, naravno. Tako da, to je jedan aspekt. Drugi aspekt je, svi ti koji su zaposleni plaćaju određenu taksu, naročito funkcioneri, zato što ih je stranka postavila na to radno mesto. Ili im dala neki upravni odbor. Ili da? Tako da i sama stranka prodajom radnih mesta, zatim naplaćivanjem takse, funkcionerske takse na postavljanje na postavljanje na određene državne jasle, oni takođe biraju druge prihode. Treći izvor prihoda stranke su poslovi koji gde stranka naplaćuje, državni javni poslovi koje daje privatnom licu, a za to naplaćuje određenu proviziju, jel da? Četvrti su članarine. Moje mišljenje je da je najveći problem Srbije upravo ta ogromna planina novca, da ne pominjem eventualnu umešanost političkih struktura u šverc narkotika, jel da? Imajući u vidu da politika opredeljuje da li će javna preduzeća, institucije okrenuti glavu ili ne, jel da? A ne opredeljuje državni interes. Tako da ta planina novca koja postoji iza političke scene, jednostavno može, kako je rekao Tijanić u jednom trenutku, ne samo da napravi problem u Srbiji, već može da napravi problem američkom predsedniku, imajući u vidu količinu novca koja tu postoji na crnom tržištu. Tako da taj crni novac koji stoji u pozadini neće biti, nije problem sada, biće problem i onoga trenutka kad se smeni vlast i onoga trenutka kad nova vlast pokušava da krene dalje. Kažite vi meni koliko košta ubistvo nekog političara u Srbiji danas. Ko će da se okrene za bilo kim? Ja ne znam koliko košta. Ko će da se okrene za bilo kim od nas? Ja sam eto imao priliku da zbog onog našeg protesta, zbog francusko-nemačkog sporazuma, da doživim pretnje ne samo od Šiptara, već i od Srba. I hvala im što su mi pretili, jer sam shvatio koji su, da ti Srbi u stvari brane interes tih šiptarskih separatista. I užasna je tišina sa kojom se vi suočite. Policija ćuti, oni te bacaju kao ping-pong lopticu, javi se ovome, javi se onome, na kraju to završi policiji za elektronski kriminal i sa druge strane bude ćutanje. Jedino što se završi to je da su verovatno dobili na taj način regularan nalog da vam slušaju, regularno pravo da vam slušaju telefon. Tako da te pretnje sa jedne strane mogle su da budu realne, a druge strane mogle su da budu iscenirane, da me gurnu u pravcu zahteva i da dobiju na taj način regularan nalog za prisluškivanje. Jednostavno, da, kao više, da zaštite, a u stvari nikakve zaštite nema. Čak sam morao u jednom trenutku i da promenim mesto boravka. Prema tome, videvši kakva je situacija, prema tome, ta planina crnog novca koja stoji u pozadini će praviti godinama, ako ne i deceniju i više, problem svakoj novoj vlasti koja dođe nakon njih. Stoga je neophodan potpuni veliki reset, ali u interesu građana Srbije, političkog sistema. Šta to znači?
treba zabraniti svih stotinu i nešto političkih organizacija koje su registrovane u Srbiji, njihovim predsjednicima, bez obzira da li su bili u političkom životu ili ne, treba oduzeti politička prava, znači ne možeš da se baviš političkom aktivnošću, i pod tri, formirati nove partije sa novim ljudima. Čak ja bih i ograničio broj partija koja postoji u zemlji, ne moraju da budu republikanci i demokrate kako to Amerikanci pokušavaju da nam uguraju, jer samo tako razumeju politički sistem. Nama treba malo širi spektar političkih organizacija i treba nam veća protočnost, ali mislim da novi ljudi u novim organizacijama mogu da promene stanje, a ove stare, kao poljoprivrednik, kad smo ih već pomenuli, kad raščišćava njivu, on sav onaj korov, strnjinu, granje spakuje na jedno mesto, uzme i zapali, nanovo uzore njivu i krene iz početka. Tako bi trebalo pristupiti našem političkom sistemu. Tako bi možda trebalo. Hteo bih još da se nadovežemo na ovu bahatost vlasti. Bio je, znači, osim ovoga Novaka Nedića, koji zaista, one scene su iz filmova nekih, da kažemo, kriminalistički. I ginekolog Ane Brnabić se pokazao tu, i kako to komentarišete opet sada? Pa ja mislim da je to u stvari, to je samo rezultat ponašanja i pristupa vlasti. Sećate, znači, vlast je rekla, u redu, mi ćemo da uzmemo kriminalce i mi ćemo da vas štitimo, ali to i to ćete da radite za nas, ili da nam dajete ili da nam plaćate. Isto, i onda je se taj spektar proširio, kako je vlast gubila autoritet, a kako su joj trebale te cigle i šprajcevi i podupirači da stoji, ona je onda uvlačila sve ljude koji su mogli da se uvuku u tu celu priču i govorila, mi vam nudimo zaštitu. Za mene je bilo ponižavajuće najpre zbog onog dela poštenih policajaca, da gledam onaj video sa ginekologom Ane Brnabić. Tako kažu, mislim, ne znam da li je to istina, da je njen ginekolog, ali je svakako lekar, koji je na kraju ispostavio se bio pozitivan na kokain, ali na sreću, kako su mediji preneli, nije bio pozitivan na alkohol. Mislim, ne znam šta to njima zna. Ali kako... pazite, lekar koji je pozitivan na kokain, kako mi da imamo poverenje i u takvo zdravstvo onda i u takve lekare? I što je najgore, taj lekar je vozi jako skup automobil koji je pretpostavljeno zaradio od nekih od plate, odnosno lečeći ili po znacima navoda lečeći neke pacijente koji su mu ukazivali poverenje, dajući mu svoj život na odgovornost. Mislim, malo mi je to potpuno, kako bi rekli, anahrono, ali s druge strane potpuno u saglasnosti sa našim današnjim vremenom. Ja bih samo otišao jedan korak unazad i pogledao kako zasniva se SNS. Aleksandar Vučić je shvatio, kad je dobio projektni zadatak šta treba da radi, on je shvatio da te zadatke koje treba sprovesti na terenu ne mogu da odrade obični ljudi koji su profesionalni i koji imaju moral. Zašto? Zato što taj spisak zahteva koji je ispostavljen pred SNS i njega najpre od strane okupatora kad su ga doveli na vlast je toliko bio užasan, mi ga gledamo, živimo ga već godinama, da su za to bili potrebni ljudi koji neće da kažu, slušaj, ovo što ti od mene tražiš, to se kosi sa mojom profesijom, ja to neću. Ili, pa čak ako je nešto više, slušaj, ovo se kosi i sa profesijom i sa mojim moralnim zakonom. I onda imate problem, jel da? Ne možete da sprovedete zločin ako nemate izvođača na terenu. A on se obavezao da organizuje operativnu grupu koja će da sprovede tu specijalnu operaciju protiv svog naroda, protiv građana Srbije. Ne Srba, nego protiv svih građana Srbije. I šta je se onda desilo? On je rekao, slušaj, ne trebaju mi pametni ljudi, treba mi neki polusvet koji nema moralne skrupule i koji nema nikakvo profesionalno opterećenje. Ali imam problem da za te funkcije mi trebaju ljudi koji imaju neku diplomu. Ne mogu baš da izvinete na izrazu da tele dovedem da bude sekretar vlade. Jel da? Dođi ti, sine, kod mene, ovo su ti pravila igre, nemam diplomu, nema problema, kupit će ti čika diplomu,
nemam odelo, idi tamo kod stiliste, on će te obući i dobit ćeš sekretara šaptača koji će ti govoriti što trebaš da govoriš. Naravno, šta ti mi pošaljemo, to trebaš da potpisuješ i to ti otprilike dođe to. Cena tvog cena tvog tvoje pozicije da ćeš morati da potpisuješ ne samo odluke, već ćeš potpisivati i finansijske dokumente. Od tih finansijskih dokumenata razlika koja bude između stvarnosti i onoga što budeš isplaćivao ide toliko nama, a toliko ostaje tebi. To je prost mehanizam. I on je tako počeo da raspoređuje, da gradi čitavu piramidu. Nema moralnih načela. Zato smo mi bušni sa svih strana. Dolaze stranci, nude novce, čak kad videli smo sa litijumom da su ljudi pričali, državni službenici su, ispostavilo se, bili najveći neprijatelji i najveći propagatori uništavanja Srbije sa kopanjem litijuma. Ne stranci, nego službenici vlade, ministarstava i lokalne samouprave. To je sramota bilo. A to je u stvari samo posledica toga. Sećate se skupštine kad je usvojen prostorni plan, u stvari ažuriranje prostornog plana Loznice, gde su ljudi glasali protiv svog života, znači ne protiv komšija, nego su glasali protiv svojih porodica. Oni su u stvari demonstrirali da su oni politički vojnici. Zato što si to treba da uradiš, na drugoj strani dobijaš ovo, i što je najgore, tvoje delovanje protiv države, mi tebe isplaćujemo tako što ćeš zahvatati pare iz poreske kase tih istih građana protiv kojih radiš. To je mehanizam koji je razvijen. To moramo da presečemo i zato je neophodno zabraniti većinu političkih organizacija u Srbiji, ako ne i sve, ja sam zato da se zabrane sve, a posebno stranke kao što su SNS, SPS i još neke takozvane opozicione partije ili partije državne opozicije. Jedna od takvih ličnosti koja je iz najbližnog okruženja Aleksandra Vučića jeste i Siniša Mali, kojem je univerzitet oduzeo doktorat zbog plagijata, pa ne znam kako je Upravni sud vratio zbog nekih proceduralnih razloga. Znači, Upravni sud ne utvrđuje da li je nešto plagijat ili nije, nego neki proceduralni razlozi su u pitanju, kao navodno. Kako sada takav čovek uvodi, kako smo saznali, protivzakonite sankcije Rusije? Jer nije uvela ni vlada, ni skupština, nego ministarstvo finansija, a na čelu tog ministarstva je Siniša Mali. Pa smo saznali, evo, od Davora Kalajžića da je prema njegovim izvorima insajdera sa carine, dakle, da su tamo je sva ruska roba je blokirana, ne može da prođe prema spisku iz Evropske unije koji je dobijan. Zašto je to protivzakonito? Zato što nije na skupštini, nije na... I plus, postupak, način na koji se to sprovodi je zapravo protivzakonit, kako smo saznali, jer carinici moraju da je blokiraju, a zvanično ne postoje sankcije, zapravo, a zapravo se uvode. I kažnjavaju se ako ne. Dakle, da li će sada Vučić da izađe i kaže, kao što je rekao da su samo malo rušili noću kompletni idioti, da li će isto reći sankcije Rusiji su 17. maja uveli kompletni idioti? Odnosno, evo, isti čovek je u pitanju. Pa, apsolutna vlast se nalazi u rukama Aleksandra Vučića. Ja nisam siguran da je to Siniša Mali mogu da uradi na svoju ruku, a da nije dobio naređenje od Aleksandra Vučića. Prva stvar. Druga stvar je, kada to već se zna, čudi me da nije reagovala institucija koja je trebala za to da reaguje, koja je plaćena za to da reaguje. Naravno, to nije udruženje pčelara, niti fudbalski savez Male Krsne. To je trebala da uradi skupština, trebala je opozicija da traži sednicu, da ako ne dobije tu sednicu, da jednostavno se pokupi i da izađe iz skupštine. Šta ti tu radiš? To je tvoj posao bio, da se brineš o tome da zakonitost i volja naroda bude sprovođena u praksi. Ko o tome treba da razmišlja? Ko o tome treba da brine? Zašto je ova Srbija vama i meni ili Davoru Kalajžiću treba da bude
veća i važnija nego tim ljudima koji su u skupštini. Jel da? Zašto ova Srbija treba da bude nama dvojici važnija nego ljudima iz državnih inspekcijskih organa koji su trebali da dođu, da pokucaju na vrata i da pitaju je li to istina? Jeste. Ajde vi, momci, blago meni, u pritvor. Kao, na primjer, Milovan Brkić ili kao što je bio Zlatanović. Međutim, to se nije desilo. To samo govori u stvari da je taj plan koji je Aleksandar Vučić dobio kao, kao zadatak da, da realizuje, u stvari se samo dalje i dalje nastavlja i razvija i da je ozbiljno protiv interesa ne samo građana Srbije, već i države Srbije. Očigledno nas sada uvode u konfrontaciju prema Rusiji. Ne znam. S druge strane, moram i to da pomenem da se da je i Rusija delom toj situaciji kumovala ponašanjem svojih ambasadora ovde u Srbiji. Mislite podrškom režimu, ali... I sad je taj režim ih opaučio po nosu. Da. U stvari, nećemo mi uopšte naneti štetu Rusiji, ali je Amerikancima bitno da kažu, evo vidite, ipak smo vas proigrali. Ili da kažu i građanima Srbije, ne morate vi da donesete nikakve sankcije, mi ćemo opet da napravimo u praksi rezultat koji će da bude potpuno identičan, identičan sankcijama. Moram da kažem da od kad je došao ambasador Christopher Hill, uz puno uvažavanje, američka politika u Srbiji je postala potpuno kaubojska politika. Sećamo se parade, sećamo se još nekih događaja, na primjer konkretno kada je Aleksandar Vučić bukvalno predao vlast u Srbiji taj dan ambasadoru Hillu, koji je rekao bit će to, to, to i to, uprkos volji narode koja je rekla potpuno suprotno. Ko, izvinjavam se, dve rečenice, ko od toga ima najveću štetu? Imaju građani Srbije i građani Sjedinjenih Država. Možda je Christopher Hill, uvaženi, za sebe dobio lično poen da je rekao, aha, pogledajte kako sam ja to kao kauboj upao u samom bam, bam, bam i rešio, ali s druge strane, čitav onaj kredibilitet koji je građen decenijama između naroda Srbije i Amerike je na taj način potpuno uništen. To je on kriv i mene čudi da naša diplomatija nije došla i rekla, slušajte, mi se zahvaljujemo na vašim uslugama, molim vas, napustite Srbiju. Ne mora to biti javno, to ne mora biti politički pompezno kako to voli Aleksandar Vučić da radi, to je moglo da bude urađeno tiho, van domašaja javnosti, a u interesu dobrih odnosa naroda Amerike i naroda Srbije. Međutim, da li ćemo mi saznati zvaničnu informaciju o ovom uvođenju sankcija Srbije? Ja kažem opet, bilo je nekih poks Vojislava Mihajlovića optužio da su uvedene sankcije. Eto, kažem, u našoj emisiji Davor Kalajžić je izneo te informacije koje ima insajderske, vrlo detaljne, ali sve to ostaje sada, znači, kao zakulisna radnja, jer u službenom glasniku nije objavljeno, znači da je nezakonito. Hoćemo li da čujemo ili će i dalje da negiraju, da li će Vučić da kaže ne, nismo uveli, kao što su negirali za Belorusiju, pa posle godinu dana tek je uspelo da ispliva da ipak jesmo, mislim, priznanje njihova, mi smo znali... Pa očigledno, prvo, mislim da nema šta da krijem, mi smo dobro informisani. Ima dosta insajdera koji stvarno hoće da pomognu i koji hoće, koji shvataju ozbiljnu situaciju koja se nalazi i njihova i naša država. Tako da možete verovati podacima koje je izneo Davor. To je prva činjenica. Druga činjenica koju sam teo da kažem je da kompletna situacija sa tim sankcijama se ništa ne razlikuje od onog aviona koji je nažalost pao u Grčkoj, sećate se. Da. Ili milion drugih situacija. Znači on će jednostavno ćutati dokle god bude mogao. Nakon toga će to demantovati, iako će ga dokumenta i činjenice potpuno razobličavati. Zašto on to radi? Jednostavno on zna da u svojim rukama drži Pink, Happy, RTS, a da mu dosta u tome asistiraju N1 i Nova S. Znači da se ne lažemo u tome. I on jednostavno može sebi da priušti luksuz da ćuti o nekom problemu, jer taj problem neće izneti mediji prema narodu, daće mu vremena,
A s druge strane, može da kaže nisam potpisao, iako sam to potpisao, sećate se njegove čuvene antiteze, nisam potpisao ono što sam potpisao, ili nisam rekao da sam rekao to, to i to, već sam rekao isto to. Da? To je Vučićeva antiteza. Isto tako, znači, neće mediji dostaviti tu informaciju građanima, tako da on se nalazi u veoma komotnoj situaciji. On može da radi šta hoće. Plus, čak može da se desi da onaj ko kaže tu informaciju završi u zatvoru. I da bude optužen da je saradnik službe i da plus da dobije batine zbog toga. Pa ode narod da kaže, aha, neka su ga izbubetali, on je saradnik službe. Jednostavno, država je u Srbiji oteta. Oteta je ne samo od strane SNS-a, već je oteta po nalogu okupacionih upravnika. I ono što radi politička klika, bez obzira da se nalazi na vlasti ili u takozvanoj opoziciji, oni sve to rade po scenariju kojim donose agencije, a te agencije sprovode planove specijalnih operacija koji se nalaze, koji su pripremljeni ili koji se vode aktualno prema Srbiji. Treba znati, kad Zapad potpiše primirje nakon rata topovima i spusti olovkom, počinje novi rat olovkom. Kad završi rat olovkom i potpiše primirje olovkom i krene da vas bombarduje oružjem, on nastavlja novi rat. Jednostavno, Zapad nikada ne miruje, zato što ima institucije, to, taj pritisak za njih nije uopšte toliki veliki napor, oni jednostavno su tako istrenirani, oni tako rade po defaultu, a ne kao naši političari, vodi se rat, potpiše se primirje, stavi se ruke pod glavu, sve četiri u vis i spavamo do narednog rata. Ratovi se više ne vode oružjem samo, to pokazuje Ukrajina. Ako se sećamo, 2014. Amerika je investirala oko nekih 400-500 miliona dolara, jel da? Osvojila je upravu nad Ukrajinom i bukvalno celu državu za narednih nekoliko godina okrenula protiv Rusije. Naravno, iscrpela je novac i blago iz te zemlje, napravila je oružje na koje kasnije Rusija dnevno trošila po milijardu dolara. To znači da politika je loša, uslovena generalno. Dalje, loše su i jako obaveštajne službe, čast izuzetcima. Jedini za koje, u koje verujem, to su slovenski vojnici. Znači, oni će ispraviti grešku zato što nema kut. Kad dođe politička situacija do vojnika, u tom trenutku je i pitanje života ili smrti. Pomenuli ste da se Hill ponaša kao kauboj, a zar se isto tako ne ponaša i ova vlast? Znači, kaubojski šalje svoje kauboje koji treba da drže masu ljudi na njihovom mitingu. Videli smo u Pančevu kako pokušavaju da beže i u stvari neki su i uspeli i jedva su nekako uspeli iz nekog obruča da neki pobegnu, jer ne žele da budu na tom mitingu. Znamo šta je posao kauboja. Ja ne želim da kažem da je narod stoka, nego hoću da kažem kako oni gledaju na narod, da oni posmatraju na narod na taj način. Pa imaju svoje kauboje, figurativno rečeno, sa lasom i pištoljima, koji hvataju taj narod i moraju da ga drže tako na mitingu. Pa scenario i tekstove za naše političke glumce pišu agencije na osnovu planova, istraživanja i nekih trajektorija za specijalne operacije koje dolaze upravo iz tog kaubojskog okruženja. Oni jednostavno imaju kaubojsku filozofiju i to nam se vidi svaki dan. Jednostavno, Sjedinjene Države ne razumeju više kanalnu političku scenu. Za njih je demokrati i republikanci jedna jedina opcija, ali ako se pojavi neki više valera između toga, a mora da se pojavi, jer ne treba nikad izgubiti iz vida da politika na Balkanu postoji nekoliko hiljada godina, ili da, još od antičke Grčke. Prema tome, naša politička kultura, bez obzira da li mi to naučili na univerzitetu ili ne, je mnogo dublja, mnogo drugačija nego što je u Sjedinjenim Državama. Zato mi gledamo ove scene da Annalena Baerbock bude ministar inostranih poslova jedne države kao što je Nemačka, mislim, razumem, posle
toliko slavnih ljudi u prošlosti, bez obzira koliko oni nama zla naneli, ali posle toliko veličanstvenih političara iz perspektive Nemačke se pojavi neka Annalena Baerbock ili onaj McAllister koji je bio čak ministar inostranih poslova. Da. Zar je to moguće ili ako pogledate francusku političku scenu, pa čak nažalost ja sam verovao da je se u Italiji nešto desilo, međutim izgleda nije i kod njih je isto to. U stvari celokupna Evropa je prepakovana tako da oni imaju te političare koji nemaju nikakav autoritet, nikakvu vrednost, naduvane lutke, nisu čak ni one za pozorišnu predstavu, nego baš one vulgarne lutke na naduvavanje, koje završavaju posao i rentiraju svoj potpis. Zbog toga je potrebno uraditi jedan strašan korak, ja to znam da je to teško prihvatiti, ali ovi protesti su nam dali nadu. Iskreno, u zadnjih par meseci je stvarno bio toliko mrak, strašan, lepljiv i zabrinjavajući, da sam i ja čak nekoliko puta padao u depresiju, iako mi se to ne dešava, upravo zbog toga što mi se učinilo da nema nade. I odjedno mi se desilo čudo, ljudi kao da su omlatili se sebe, kao sa grane kad omlatite one kristale leda, i ta grana je počela da buja, da cveta i da krene dalje i da daje nadu. Međutim, treba reći da ti ljudi koji su izašli na ulicu ne pripadaju ni jednoj političkoj sceni. Ne podržavaju niti politiku, ne znam, opozicionog Đilasa, niti politiku državne opozicije, niti politiku režima. Narod je izašao na ulicu zato što mu je muka, zato što mu je dovde svih ovih, svog terora, siromaštva, straha. Narod jednostavno izašao i traži rešenje. Međutim, šta se dešava? Tog rešenja nema. Nema ga zbog toga što je neko uništio političku scenu u Srbiji. No. Ja vidim da okupator je svestan da SNS nema nikakvu političku kredibilitet, da je to mrtva institucija, ali nemaju sa kim da ga zamene. Pa zašto nemaš? Zato što si uništio sve. Čak i ta opozicija koja se predstavlja kao opozicija je u stvari jedan deo jednog sistema. Složene organizacije udruženog rada, pa imate OUR SNS, OUR SPS, OUR ovaj, OUR onaj. To je u stvari jedna, kako bi rekli, organizacija koja služi da zamajava narod i da ga potpuno atrofira kako ne bi mogao da se brani. Kada govorimo o tom mitingu i kontramitingu koji se sprema i tom pritisku, to su stotine hiljada krivičnih dela u pitanju, jer to su ucene, to je podmićivanje, to su različita krivična dela koje su počinjena, a osim toga odakle je izvučen novac i sve to. Dakle, u pitanje niz od stotine hiljada pojedinačno, da kažem, ka svakom čoveku koji je ucenjen ili nešto, krivičnih dela. I to nije prvi put. Milioni su počinjeni tih krivičnih dela, tužilaštvo ne reaguje. Ali da li vas ovo podsjeća, recimo, kao da su, pošto su čak i eto i počeli i naprednjaci da se, i ti koji su dovođeni na mitinge da se bune, kao da su to neki nacistički kamioni nekada, ustaški kamioni u koji su odvozili Jevreje, Srbe, zna se, u logore, pa na stratište, sada su autobusi u pitanju, kao, eto. Malo da li vas to podseća, eto, da tu je negde gde može da se uđe, a ne može da se izađe? Ja prvo pozivam sve građane koji podržavaju politiku Aleksandra Vučića da odu na taj miting i da mu pruže podršku. Ali isto tako pozivam građane koji ne podržavaju tu politiku, ali su ucenjeni, da to ne čine. Ako ih neko ucenjuje radnim mestom, opominjem ih da to radno mesto su stvorili građani Srbije. Bilo da je to u državnoj instituciji, javnim preduzećima ili privatnim preduzećima koja izvode javne radove za potrebe koji se plaćaju iz poreske kase. Nemojte da idete. Zato što ne samo da štetite sebi, ne samo da štetite drugoj strani koja je protiv takve politike, štetite svojoj državi. Znači, ako podržavate Aleksandra Vučića, idite, podržavajte ga. To je u redu. Politički pluralizam mora da postoji. Ali nemojte da dozvolite da budete ucenjeni radnim mestom. Mi smo malo čas pričali o tome
kako da su mnogi ljudi uhvaćeni u tom raskoraku. Verovatno su dali novac, čekaju rešenje, to rešenje ne dolazi. I same SNS to prolongira, shvatajući ozbiljnost političke situacije. Međutim, za Srbiju, za građane Srbije, po meni je u interesu da se ova politička kriza što pre razreši. Zapad će pokušati da ovu političku krizu razvlači, jer Zapad je svestan da onaj koga hoće da dovede nakon Aleksandra Vučića ima još manji politički kredibilitet nego sam Aleksandar Vučić. Da bi ga doveo na vlast, njemu je potrebno da skrene pažnju narodu, da izvrši zamenu u fotelji i da vrati ponovo pažnju narodu i da kaže taknuto, maknuto. Gotovo, završeno. Međutim, ovaj put se to neće desiti, niti se može desiti. Može se desiti, ali riskiraju preko 90% verovatnoće oružani nacionalni sukob. Ako idemo dalje, ako se to desi, za to će biti odgovorni najpre stranci koji su gurali državnu politiku u tom pravcu, ali isto tako i režim i opozicija koja je svojim kolaboracionim delovanjem sa režimom, koketiranjem, prećutkivanjem, odrađivanjem poslova za službu koja je bila vezni igrač između režima i opozicije, oni su to doveli. Prema tome, svaka kap krvi koja bude pala zbog toga što narod jednostavno više neće takvu situaciju, će biti na dušu opozicije, režima i okupatora. Okupatora baš briga za to, stranci su. Oni su došli ovde da nam uzmu ljude, nacionalne resurse i tržište. Problem je u tome što naša braća, naši ljudi koji se prezivaju i zovu kao vi i ja, u stvari pokušavaju da u svemu tome, verovatno zato što su ucenjeni ili su lakomisleni, pokušavaju da naprave neki lični dil. Nema ličnog dila. Verujte mi, znači stranac, srpski, kako izgleda slovenski političar, da ne kažemo srpski, šta radi? Pokušava od svake situacije i svake situacije da trguje lično. Kad stvar, da izvinete, zezne do kraja, onda angažuje vojsku, vojska popravi tu situaciju jer je pitanje života ili smrti. Onda kad se popravi situacija, ponovo se javlja taj političar da trguje dalje, a svu lovu koju dobije stranci mu pokupe na najgluplje fore i fazone. To je otprilike slovenski političar i to možete sresti od Rusije, Bugarske, slovenskih zemalja, naročito možete vidjeti to kod nas u Srbiji. Ta stvar mora da se promeni i moraju doći novi ljudi, drugi ljudi koji ovu zemlju shvataju kao svoju, koji ne sanjaju o tome da ovde naprave urbanistički haos da bi kupili stan ili kuću u nekom mestu gde vlada urbanistički red. Jednostavno treba i da dođu ljudi kojima je stalo do ove zemlje i do ovog naroda. Ako gledamo i 5. oktobar, ako gledamo i sada, praktično mi vidimo jedan kontinuitet kadrova. Je li tako? Bilo da su oni na mestima, na javnim preduzećima i funkcijama, bilo da su pošteđeni odgovornosti koji su počinili kao ministre ili upravljači ove zemlje. Mi vidimo u stvari da je to jedna ista ekipa koja samo menja odelo. Danas je odelo plavo, sutra je odelo žuto ili crno, kako god hoćete, i tomu dođe to. U dva masakra samo, da kažemo, posle je bilo još nekih manjih ubistava i mislim malobrojnije. Stradalo je 18 ljudi, 17 je dece i mladih. Da li su deca bila ta crvena linija da se narod probudio, da je trenutak za otrežnjenje, pa čak kažemo i među samim naprednjacima se bude i vide da ništa nije dobro, a evo koliko se vlast brine o toj deci, vidimo da oduzimaju i otkazuju ekskurzije dečije, školske ekskurzije već najavljene, uplaćene. Pazite, sad ispada, roditelji su platili i ne može da se ide na ekskurziju zato što treba Aleksandru Vučiću autobus. A u tim autobusima će se upravo možda ti roditelji naći jer su prisiljani zbog posla kojim se bave, pa su prisiljani. Mislim da je interes građana Srbije da se ova situacija iskoristi da se napravi veliki reset. Ili što veći reset. A okupator,
preko svojih kvislinga na koji vrše vlast ili se nalaze formalno u opoziciji, će pokušati da ovaj veliki reset napravi za sebe reset, tako da kad merite zločine, on kaže umesto da se kaže 99, 100, 101, 102, 103, on će da kaže 100, 01, 02, 03 i tako dalje. Oni će u stvari pokušati da iskoriste zločin koji je se desio i za koji su oni odgovorni. Oni će da iskoriste da se izvrši reset, da se nivo terora podigne na veći nivo i da građani kažu ok, nastavljamo dalje i da umesto do sada su se brinuli za svoju decu kad izađu napolje uveče ili kad izađu na igralište popodne, sad će morati da strepe i za svoju decu kad idu u školu. To je jedan aspekt problema. Drugi aspekt problema da je ovo u stvari rezultanta iz nekoliko vektora, nekoliko pravaca delovanja koji su bili u našem društvu i koji su po meni vulgaran i običan rezultat specijalne operacije. Prvo, primetili ste da je SNS uveo rečnik nasilja kao obavezan deo političkog rečnika. Da. Zašto je to uradio? Pre svega uradio je zato da bi odbranio svoje nepismene kadrove. Jel da, videli ste, na primer, kad su se prevrnuli oni vagoni u istočnoj Srbiji, kad je ministarka ekologije Irena Vujović, kako je reagovala? Jel da, ona je reagovala u stvari na taj način jezikom nasilja, ona je pokušala da odbrani i da prikrije svoju nepismenost i svoju nesposobnost. Za taj posao, možda je za neki izuzetno kvalifikovan, za taj posao je nepismena. Isto tako, taj jezik nasilja je u stvari služio da bude odbrana tih nepismenih i nepodobnih kadrova od realnih pitanja iz prakse ili novinara ili bilo koga. To je jedna stvar. Druga stvar, jezik nasilja pomaže da se društvo fragmentira. Ako vi prebacite komunikaciju na nasilje, to nasilje se drenira preko odbora SNS-a, preko političkih struktura u celo društvo i u kafane, i vi jednostavno uništavate svaku komunikaciju između ljudi. Pa zašto to radite? Pa zato što vam je potreban taj pojedinac, jer mu lakše možete da slomite kičmu nego da možete da slomite kičmu 150.000 ljudi. Čak i da ti ćute, nije baš prijatno. To je sve jedan dizajn, to nije smišljeno od strane Aleksandra Vučića i njegove ekipe, jer su oni nepismeni za to. To su im rekle agencije i to je deo specijalne operacije koja se vodi protiv građana Srbije. Aleksandar Vučić i SNS su bili taj cevovod kojim je se taj toksično društveno ponašanje distribuiralo u društvu. To je po meni glavna stvar. Tako da, onaj kod koga glavna odgovornost stoji je upravo kod Aleksandra Vučića. Znači, on ne samo da je uveo jezik nasilja, on je otišao korak dalje, on je počeo svesno da sluđuje narod. Desilo se čudo i u stvari alat kojim su okupatori hteli da sluđuju narod je poludeo. Ali u svakom slučaju, setite se, ponavljam te Vučićeve antiteze, nisam potpisao ono što sam potpisao. Ili ljudi mu pokažu dokument, on kaže to nije moj dokument. Ili mu kažu da je rekao, on to kaže ja nisam rekao. Jednostavno, to nije samo političko negiranje, to je alat kojim se narod svesno sluđuje. Tako da mislim da je te masakri koji su se desili, nažalost, nisu, nažalost, čini mi se da neće biti jedini, da će ih biti još, da je to u stvari prvi balončići koji pokazuju da je voda u ovom sudu koji se zove Srbija proključala i da će toga biti još, a da niko ništa ne čini da se taj problem reši. Izvinjavam se što to kažem, ali da sam ja bio, ne daj Bože, na njegovom mestu, ja bih prevrnio nebo i zemlju da nađem uzrok tome. To nije uzrok, ne mislim pod uzrokom onoga ko je naučio to dete da rukuje oružje ili koji ga je nagovorio uradi to i to. Već postoji na stotine društvenih uzroka, kapilara koji su doveli da je to sve izraslo u tako jedno mrtvo, opasno tkivo, kancerogeno tkivo, da neko povuče obarač na svoje drugo. Tako da jednostavno trebalo je duboko zaorati
i posvetiti sve društvene resurse tome da se nađu uzroci, da se to prekine i da se više ne dešava. Šta je Aleksandar Vučić rekao? Ne, mi to nećemo da radimo. Ja organizujem kontramiting. Protiv koga bi organizuješ kontramiting? Organizuješ protiv 17 dece koji su tvojom greškom, tvojom loše vođenom državnom politikom stradali. Ti ih nosiš na duši. I ti da. Koji su ti odobravali, ne samo oni koji su ti sarađivali, već i oni Takojevići u SNS-u i oni ćutači u opoziciji koji su puštali zarad prihoda vozača, ne znam i šta sve ne, puštali su da SNS radi šta hoće. Oni su svi saučesnici, oni su povukli obarač. Onaj dečko je bio samo eto fizičko lice koje je za sada još bilo potrebno. Mislim da je zbog toga potreban jedan duboki društveni reset. Ovo je samo prvi signal, prvi alarm da požar je već počeo da postoji neko žarište u društvu koje može da razori naše društvo. Okupator odgovara da to žarište preraste u opšti požar i da nam pojede organizam, a nama ne odgovara. Nama odgovara da krenemo u susret problemu i da krenemo da rešavamo taj problem. Sa postojećim raspodelom snaga i postojećom političkom klimom to ne možemo uraditi. Isto tako upozoravam okupacione upravnike na Dedinju i Senjaku da razmisle dobro šta žele da naprave u ovom prostoru. Ako žele da naprave društveni sukob i žarište koje će trajati decenijama, nek nastave ovako. A ako žele da reše problem i da naprave ovde zemlju koja može da bude dobar partner i dobar saveznik, onda moraju se suočiti sa svojom politikom i počistiti đubre koje su oni doneli u našu kuću. Ili će oni to uraditi, ili ćemo morati mi. Vučić, evo, nije se uopšte osmelio da izađe, da položi cveće tamo gde su, ispred škole gde su stradala ta deca. Nije se upisao u knjigu žalosti tamo, dakle, da se pojavi pred tim roditeljima koji su palili sveće i pred tim ljudima uopšte, pred kamerama i pred telefonima, uopšte se nije usudio. Tek posle 20 dana otišao je kao u okolinu Mladenovca, tvrdeći eto kako nije hteo da vodi novinare, iako su svuda okolo bili novinari u tim selima tog dana. TV Prva, Pink i ostalo, i čak je rekao kako je plakao kad su ta deca, ali navodno. Međutim, sad mi možemo da nagađamo, možda ga i nisu tako lepo dočekali ti roditelji, pa zato ti snimci nisu izašli. On je plakao i kad su mu aplaudirali na kongresu njegove stranke, tako beše? Pa on je uvek, znamo da on voli da plače zbog sebe, mislim to je još od Šešelja poznato, kad ga izgrdi Šešelj, on uzme pa plače. To su poznate priče o Vučiću. A da li je iz empatičnih razloga prema nekome plakao, to ja zaista... Mislim da se on nije pojavio zato što nije smeo na sebe da preuzme rizik, da eventualno da on, veliki, slavni, naš kralj sunce, doživi zvižduk ili javnost. Mislim da je to bio problem. I da zbog toga je pre odebrao greh na svoju dušu, da okrene glavu i da se pravi nego da se pravi lud, nego da preuzme rizik, pa makar mu izviždali, i da zamoli za oprost. mislim da je to najtragičniji deo njegovog problema. Mislim, te priče zaista jesu degutantne, da li je plakao, nije plakao, ali on sam ih potencira i zaista nesta. Ipak strašno je što je to dozvolio. On mora biti svestan da je pogubio konce, mora biti svestan da je učinio mnoge ružne stvari prvi put u našoj nacionalnoj istoriji. Prvi put su deca pucala na decu za vreme njegove vlasti. Prvi put u nacionalnoj istoriji su Srbi pozivali stotinu za jednog da budu ubijeni za stotinu drugih za jednog našeg.
Mi jesmo ubijani stotinu za jednog ili hiljadu za jednog, ali nikada nismo tražili takvu odmazdu. Dalje, mi nikada nismo prijetili da ćemo klati zaređalom kašikom našu braću, Srbe muhamedanske vere. Jel da? On je SNS, da, to je šešelj, SNS je u stvari samo grana koja je izrasla iz grane koja se zove Srpska radikalna stranka. Odnosno, ja bih to nazvao jednim projektom koji je evoluirao, Srpska radikalna stranka, SNS, i koji sada pokušava da evoluira u neku novu grančicu koja treba nastavlja dalje da toksično razara naše društvo. Mislim da mi to moramo uzeti kalemarske makaze, odseći, zaliti tu ranu, dezinfikovati, a tu granu najverovatnije ne trebamo stavljati u muzej, već trebamo je spaliti, jer je toliko virulentna i kancerogena da jednostavno nemamo luksu sebi da dozvolimo da to opstane u naše društvo. Ako pogledate, Šešelj je bio taj koji je povezao nacionalizam sa šovinizmom. Je li tako? On je rekao, nacionalizam to je kad mrziš drugog. Nacionalizam je uništi drugog, uništi različitog. Onoga trenutka, ako ste vi različiti od mene, ako ja vas uništim ili vas pretvorim sličnom sebi, pa istog trenutka i ja nestajem. Jel da? To je čista tautologija. Šta je on u stvari radio? On je na jednu čistu tablu naroda koji je 50 godina pod komunizmom ispiran, čišćen, da zaboravi svoju tradiciju i svoju prošlost. Šta je on pokušao? On je pokušao da upiše nešto novo, a na toj etiketi je pisao nacionalizam. U stvari, sadržaj je bio jedan toksični šovinizam koji on ugrađivao svugde. Nacionalizam nije mržnja, to je šovinizam, nacionalizam je ljubav. Nacionalizam nije isključivanje, to je šovinizam, nacionalizam je uključivanje. Nacionalizam nije poništavanje razlika, to je šovinizam, nacionalizam je potenciranje i čuvanje razlika. I da ne nabrajamo dalje. Prema tome, to što je Šešelj uradio, to je jedan toksični implant koji je ubacio u duše građana Srbije, i sa time se moramo obračunati takođe, jer on je stvorio i tu polarizaciju drugosrbijanci, prvosrbijanci, treće srbijanci i sve ostalo. U ovom trenutku nama treba jedan front, nazovite ga kako god hoćete, narodni front, nacionalni front, skupina ljudi, šta god hoćeš, koji neće znati, koji neće se razlikovati ni po svom političkom opredeljenju, ni levo, ni desno, ni republikanci, ni monarhisti. Mi hoćemo slobodu i hoćemo promene u društvu. Kad se sloboda ostvore, kad se ostvore promene, kad vi budete slobodni sa koliko toliko punim novčanikom i punim frižiderom, onda mogu da pričam sa vama kao političkim bićem. Vi sada niste političko biće, vi ste čovek koji se bori za opstanak. I vi, i ja, i svi ovi ljudi na ulici. Prema tome, nama trebaju takva promena. Da bismo tu promenu izvojevali, mi moramo se ujediniti svi zajedno, jer sve nas boli nedostatak slobode i nedostatak života. I moramo jasno identifikovati prevarante koji pokušavaju da nas odvuku na jednu ili na drugu stranu. Prema tome, na ulici sutra 27. ne treba da se delimo ni po kojoj osnovi, već samo da tražimo promenu sistema. Gde su problemi sistema? U Skupštini, u predsedništvu, u Palati Srbija, u Ustavnom sudu i na RTS-u. To su tačke o kojima mi trebamo da razgovaramo, ispred kojih treba da stojimo. Naš protivnik nije gazela, naš protivnik nije višak sala pa nam treba fitness trener, naš protivnik sedi tamo i ćuti i pravi se lud. Ko povede ljude u bilo kom drugom pravcu osim suočavanja sa tih pet problema, ja mislim da radi, pokušava da održi vlast, okupacionu upravu, a radi protiv svog naroda. Rezultat političke Aleksandra Vučića prema Kosovu i Metohiji je to da na severu Kosova imamo sad albanske gradonačelnike, da se vijore zastave lažne države, da se izvode NATO manevri na Kosovu i Metohiji, a istovremeno on dogoni, da kažem, sa Kosova i Metohije dogone Srbe na njegov miting. E sad, poslanik Nema nazad iza Srbija, Aleksandar Jerković, je rekao, a što niste napravili miting
u Zubinom Potoku ili u Severnoj Mitrovici. A opet ja da dodam, kažem, možda ne bi dozvolili tamo, ali ako je, ali ima smisla. Ako je već tolika sredstva su uložena da se dovezu tolike ljudi u Beograd, pa mogo je da ih dovede i, na granicu, ovu administrativni prelaz prema Kosovu i Metohiji, na pokrajinsku granicu, da kažem. Znači, i da se tu okopi stotine hiljada ljudi, tu bi čak dali podršku i svi drugi, i da kažemo, Kosovo je naše, hoćemo da nam ga vratite. Kao što je ono bilo na Kazimestanu, ajde da kažemo neki miting. Zašto nije to, nego samo sebi, podrška sebi, svom kultu ličnosti? Zato što se na taj način jedu nacionalni resursi kojima se onih sposobnih da brane ovu zemlju. Jednostavno. Okupatoru ne odgovara da se mi branimo. I on traži sve načine da mi sami sebe imobilišemo. Šta više, on je našao načine da sami sebe ubijamo. To je moje mišljenje. Dalje, mi smo u specijalnom ratu. Znači, ja znam da su svi vikali specijalni rat, ali ovo je očigledan specijalni rat. Aleksandar Vučić ne može potpisom da preda Kosovo, jer je to protivustavno. Istog trenutka mi ćemo da potegnemo pitanje vele izdaje i svega i da to veoma lako poništimo. Ali kad ti daješ deo po deo prava u praksi, pa onda kažeš, znaš šta, to je realnost u životu, ajmo da tu realnost pretočimo u papire, i on je u zadnjih 12 godina bukvalno predavao deo po deo suvereniteta bez potpisivanja. Jer Amerikancima i ne treba to, njima trebaju gazivode, treba je da neko plaća kredit za te gazivode i treba im prihodi od te vode, treba im ta voda za proizvodnju, njima treba ugalj. Njima jednostavno to nije bitno, razumete. Ali s druge strane, sramota je da se desio taj upad u zgradu opštine Severna Mitrovica na isti dan kada je se desio i miting u Beogradu. Protestni skup, izvinjavam se, u Beogradu. Niko na to nije reagovao. Čast izuzetcima. Postavljam prvo pitanje, čije je vlasništvo ta zgrada? Vlasništvo građana Republike Srbije, jel da? Te je ministar za lokalnu samoupravu. Ko treba da zaštiti imovinu Republike Srbije u Severnoj Kosovskoj Mitrovici? Udruženje pčelara, bajkeri ili Nikša i Duško? Treba da radi onaj kome je narod poverio taj posao, koji ima alate, dao ruke i pare i alate kojima treba da vrši taj posao. On to ne radi. Zašto? Zato što se pokorio vrhovnom kralju sunce, jer je okupatoru tako bilo jednostavnije. Moramo shvatiti da i ova diktatura nije se stvar koja se omakla. Pa eto, znaš, jedan pojedinac tako mnogo voli vlast. Ne, diktaturom se mnogo lakše pristupa resursima. Zamislite vi da sad treba neko da dođe, da kaže hoću da napravim rudnik litijuma u Loznici. Napravimo jedna digresija. Koliko ti dođe kod predsjednika Republike, on kaže, izvini, dobro je da što si došao kod mene, ali to nije moj posao, to je posao predsjednika vlade. Zove predsjednik vlade, on kaže, šta ti treba? Treba mi 1000 hektara. Aha, ministar poljoprivrede, dođi Dušane Tufekđiću ovamo i reci mi na tih 1000 hektara koliko mi sada proizvodimo. Pa, predsjedniče vlade, ako nemamo nikakvih ulaganja, mi možemo godišnje sa 1000 hektara 40 miliona eura neto da pod sadašnjim cenama hrane da imamo prihoda. A koliko ćemo imati od rudne rente? Imat ćemo 4. Marš napolje, marš napolje. Međutim, ako imate diktaturu, vi dođete kod predsjednika, on dođe, on pošalje predmet kod fikusa, fikus kod hrizanteme, hrizantema pošalje dalje kod neke trihineloze i to se sve završi bez ikakvog javne diskusije i javnog reda. Tako da, diktatura i teror, apsolutizam koji se trenutno sprovodi u Srbiji, nije omaklo se pojedincu, već je to napravljeno zato što okupator mnogo jednostavnije na taj način pristupa ljudskim resursima i pristupa prirodnim resursima. Prema tome, moje skromno mišljenje ide u tom pravcu. Da.
Sad je još jedno pitanje za miting koji izlaze opozicioni, odnosno građani Srbije, nezadovoljni. Opet, zašto se blokira gazela, to je pitanje. Ajde recimo nešto drugo, ajde Beograd na vodi. Da li će da to zaboli da recimo se tamo obavi šetnja i tamo održi protest? Mislim, da li će to da zaboli vlast? Te vavilonske kule što su gradili tu, da se tu napravi nešto. Ja pozivam građane da ne dozvole da se ova kritična situacija iskoristi da bi se ispraznio narodno nezadovoljstvo i da bi okupator i režim nastavili dalje sa terorom. Pozivam građane da iskoriste ovo fantastično čudo, verovatno ja čak smatram da je više Božja volja nego narodna volja, i da se ta energija iskoristi da se nešto promeni u društvu. Šetnjom ni Karađorđe, niti bilo ko, niti Srbi u Prvom svetskom ratu nisu ništa promenili. Promenili su tako što su se suočili sa problemom. Rešili problem onako kako situacija je dozvoljavala. Zahtevala. Ne dozvoljavala, nego zahtevala. Prema tome, mi imamo problem sa vladom. Zna se gde sedi vlada. Imamo problem sa predsjednikom države, kome je očigledno dosta svega, ali mu okupator ne dozvoljava da se skloni odatle, zna se gde je on. Imamo problem sa pravosuđem koje potpuno je uništeno i ne postoji, zna se gde je to. Imamo problem sa medijima, nas ne zanimaju privatni mediji, nas zanima one koje mi plaćamo, zna se gde se to nalazi. I imamo još jedan problem, a to je tih otpadnih voda koje se slivaju u predsedništvo i vladu Srbije sa Senjaka i Dedinja i stranih ambasada. I to isto moramo rešiti. Prema tome, ja bih predložio da se razmisli o tome, da se krene u susret problemu, a ne da idemo ka relaksaciji i našeg unutrašnje tenzije. U susret problemu, postaviti rok do 12.00, u 12.01, ako se to ne desi, ući u zgrade i narod treba da preuzme vlast. To bi po meni bilo jedino operativno rešenje. Šta građani odaberu, ja ću to pozdraviti i poštovati. Da. Sad imali smo... Hteo sam, izvinjavam se, da citiram i Markuzea, koga obožavaju srpski takozvani levičari, koji upravo govori o tome da onoga trenutka kad državne institucije prestanu da rade svoj posao, narod mora da preuzme odgovornost za svoju državu. Na kraju krajeva, vi i ja smo nosioci suvereniteta, a taj suverenitet smo samo privremeno poverili na upravljanje vlasti. Očigledno je da se nalazimo u situaciji kada je demokratija u Srbiji ozbiljno zloupotrebljena, i da je najozbiljnije zloupotrebljena upravo od onih država koje nam spočitavaju kako u Srbiji nema demokratije, a za Boga kod njih postoji demokratija. Prema tome, pozivam te zemlje da povedu računa o tome da prestanu sa malignim uticajem u Srbiji, dalje da njihove kompanije prestanu sa zloupotrebom političke situacije, bilo da je to Rio Tinto, bilo da su to kineske kompanije, da su to turske kompanije ili bilo koje druge, i da pomognu ovom narodu da ozdravi i da budemo zdrav deo Evrope i sveta i odličan saveznik i partner, a ne da nas drže u stanju polu umiranja. Srbija je u stvari pacijent koji leži na stolu, na njega su prikačene bezbrojne cevčice, jedna vuče krv, druga vuče matične ćelije, treći uzima organe, a nema niko da je odbrani. Ajde ovo mi recite, pošto Vučić je rekao ko ne vrati oružje do 8. juna i nađe mu se oružje, bit će suočen, mislim nelegalno, bit će suočen sa kaznom 15 godina robije. Evo ja verujem i siguran sam da će nakon 8. juna režim početi već da podmeće oružje. Bilo kome ko ima, ne znam, kuću, vikendicu, bilo šta, može da dođe noću ili kad nisu tu ili kad su na odmoru, da zakopaju ili da unesu pomoćni objekat, bilo šta, mogu i u stanove ako uspeju da otključaju, ako, dakle, da ulaze i da onda anonimna prijava, ulazak,
nađe se oružje koje nema nikakve otiske tog vlasnika objekta ili nešto, ali nema veze, mi smo to našli, evo ti 15 godina robije, ti si politički protivnik, ti si novinar koji se suprotstavlja, ti si ovo ili ono, i da li će početi tako da se razračunava režim sa protivnicima? Razmišljate, samo nastavljate niz ponašanja i razmišljanja režima koji vlada Srbijom. To je veoma moguće. Preko 90% šanse je moguće da se to iskoristi u pojedinim slučajima. Vi kad nađete kod nekoga oružje, vi ga diskreditete u javnosti, vi pustite tu vest na Pinku, Happy-u i na ostalim televizijama, nakon toga to demantujete u noćnom programu ili ne demantujete uopšte, platite nekih 300.000 dinara kazne, odštete zbog kleveta i svega ostalog, ali šteta u javnosti je već načinjena i ti ljudi su potpuno izbačeni ispražnjenim je potencijal konfrontacije sa režimom. Ne samo to, nego bit će uhapšeni i suđeno im, zato što im čak kao znači ne mora ni, samo da se završi, da ostane otvoreno pitanje čije je to oružje, jel da? Moguće je da već vidimo koje su katastrofalne razmere takve stvari. Zbog toga pozivam građane da sada presečemo problem i da krenemo ka ozdravljenju društva. Da ne dozvolimo da nas povede neka nevladina organizacija, državna, nedržavna opozicija, prozapadna, proistočna i bilo koja, Srbija je naša zemlja i naša odgovornost. Nama neće doneti slobodu ni Rusi, videli smo kako izgleda sloboda koja je posle Drugog svjetskog rata doneta Poljskoj, Čehoslovačkoj, Mađarskoj. Videli smo od strane istoka, videli smo kako izgleda sloboda koju su doneli Anglosaksonci, Nemcima, Austrijancima, Francuzima, Belgijancima, Italijanima. Prema tome, najupotrebljivija sloboda je ona koju sami izvojujemo i mi ćemo tad imati najveći manevarski prostor. Onoga trenutka kad ti neko donese slobodu, ti u stvari istog trenutka postaješ njegov zavisnik ili da ne kažem rob. Na stranu to što se to priča kako bi se imobilisao narod i kako bi se stvaralo kod naroda osjećaj da nema potrebe se braniti postojećem okupatoru, već treba čekati da dođe sloboda i neki drugi da donesu tu slobodu. Naša sloboda je naša odgovornost, naša generacija je ovo sve dozvolila i mi to ne smemo da ostavimo kao problem svoje deci. Možemo, ali sa druge strane, pitanje je kako će naša deca gledati na nas. Čak i ako nije istina, izvinjavam se, iako je nekome nebitno kako će njegova deca gledati na njega, to je obligacioni odnos. Ti si napravio grešku, popravi tu grešku. Mi imamo ministarku za brigu o porodici, Dariju Kisić, između ostalog ona treba da brine o deci, ali da li može ona da vodi eto to ministarstvo za brigu o porodici, da li treba računati, kad se postavlja tako neko na neku poziciju, da treba gledati njegov porodični status. Dakle, ako je za brigu o porodici, valjda to treba neko da bude osoba koja je u braku i koja ima što više moguće dece da ga što više kvalifikuje. Kako je situacija kod nje? Ne znam, ja sam čuo da je, nažalost, ima nekih porodičnih problema, ne znam kojih, ne bih da se upuštam u to, žao mi ako je se to desilo. Ali, mislite na šta, bračni status? Ili... Da, mislim na bračni status, koji je u ovom trenutku potpuno nebitan. Ona nije tu zbog toga što, zbog svog privatnog kvaliteta, već zbog svojih profesionalnih kvaliteta, trebala bi da bude. Međutim, mi smo primetili da već dugi niz godina postoji taj problem kod nas. Ne trebamo ga vezivati samo za naprednjake, to su radili demokrate, sećate se da. Ministra Milosavljevića, mislim da je tri različita ministarstva promenio. To su u stvari, ali s druge strane vidite jedan kontinuitet kadrova. Imate ljudi iz Demokratske stranke koji su radili za režim do pojave SNS-a, onda su samo preskočili formalno u neku novu partiju i nastavili dalje da rade svoje poslove, jako odgovorne, za novi režim.
Mislim da je krajnje vrijeme da počne da se insistira na profesionalizaciji. Znači, ta bolest razlabavljivanja standarda, mislim da treba da bude jednom prekinuta i treba da krenemo u susret s tom problemu. Naročito te visoko specijalizovana ministarstva, vidjeli smo ne samo ministarstvo građevinarstva, sećamo se ministra koji je bio lekar, jel da? Pa onda imamo ministarstva gdje ljudi sa kupljenim diplomama prihvataju odgovornost da upravljaju tako bitnim državnim resursima. U stvari to je bolest koja ista uklapa se u kompletnu šemu koje sprovodi SNS. Znači, vi ste tu dovedeni, vi rentirate svoj matični broj, pišete ono što vam, potpisujete ono što vam mi dajemo, a za uzvrat vi možete da neograničeno ili pod određenim uslovima koristite finansijske aspekte vaše pozicije. Znači, vi ste rentijer vašeg matičnog broja. To je toliko, kako bi rekli, razvalilo poštovanje prema ljudskom biću, da bismo možda trebali da razmislimo i da se nekoj životinji dodeli pravo matičnog broja, da bi malo rasteretili pritisak na ljudsko dostojanstvo. Što se tiče samog ministarstva za brigu o porodici, mi dobro znamo da je to ministarstvo jedno od ključnih. Mislim, džaba tebi zemlja, džaba ti zlatno doba, ako ti se deca ne rađaju. Mislim, čije su ovce, toga i livada, jel da? Jedan od tihog rata koji se vodi protiv Srbije upravo kroz to ministarstvo i preko razaranja porodice. Advokatica Dorić iz Novog Sada je rekla da je preko 450.000 dece u ovom trenutku u Srbiji u nekoj od faza otuđenja od oca. 95% dece koje je doživjelo otuđenje od oca, prema američkim istraživanjima, nikada ne zasnuje porodicu. A od onih 5%, samo 2% uspe da održi porodicu duže od 2 godine. 90% pucača po školama, a bilo ih je u zadnjih 12 godina 1000 u Americi, 90% su deca koja dolaze iz porodica u kojima je izvršeno otuđenje deteta od jednog od roditelja, uglavnom od oca. Sa druge strane, znači pogledajte, vi imate 450.000 dece koja su u nekom programu otuđenja, programu socijalnog inženjeringa, koja sutra u 95% slučajeva prema naučnim istraživanja i iskustvu neće imati porodicu. Vi ne morate da ubijate te ljude. Dovoljno je samo da ga onesposobite da ima porodicu i on će da skonča tako kako će da skonča. Vi nema potrebe za Jasenovce. Nema potrebe za Kragujevce. Nema potrebe za Banjicom. Jedan elegantan metod kojim vi u stvari uništavate porodicu. Kako je to urađeno? Urađeno je tako što su prvo uništeni receptori kojima treba neko društvo da identifikuje tu opasnost. Ti receptori se nalaze na fakultetima, na institutima i nekim državnim institucijama. Znači, onoga trenutka kad ja vama uništim receptore za toplo, ja mogu da vas opržim, a da vi uopšte ne osetite, tako dok to ne počne da vas boli na neki drugi način. Nakon toga su preuzeli sistem da bi mogli to da sprovedu, tako što su od centara za socijalni rad stvorili centre za socijalni inženjering i u potpunosti kupili i uništili ministarstvo. I u trećoj instanci doveli su sudiju koji se zove nevladine organizacije, koje su čvrsto povezali sa medijima. Tako da, ukoliko sudija, na primjer, ne radi onako kako mu nalaže Centar za socijalni inženjering, taj sudija biva preko nevladinih organizacija prozvan i izložen medijskom rugu. I on onda, i kad vidi da nešto nije u redu, jer zna da ga niko neće zaštititi, on će da se povinuje kako bi se spasio od medijskog linča.
Tako da, jednostavno, gdje god pipnete u društvu, možemo da govorimo i o građevinarstvu, o urbanizmu, o gradovima, gradovi su pretovareni, možemo da govorimo o industriji građevinskih materijala, možemo da govorimo o javnim radovima, jednostavno tu ima bezbroj kanala kojima se trenutno vrši agresija na našu zemlju, a mi više nemamo nikakav odbrambeni mehanizam prema njima. Nemamo zato što su nam službe, najprije obaveštajne službe, staromodne, potpuno raskupusane, rasparčane, i mislim da bi trebali da se najprije suočimo sa još jednim problemom i izazovom za naše dobro, a to je reforma obaveštajnih službi koje moraju da budu reorganizovane sa novim ljudima i sa nekim novim ciljevima koji su u skladu sa savremenim kanalima agresije na našu zemlju. Hoću da vas, evo, još samo par pitanja, hoću da vas pitam, imamo i ovu litiju koja, možda ova emisija neće izaći pre litije, ali imamo napade na, i na crkvu patrijarha i na mošti vladike, svetog vladike Nikolaja, koja će biti u toj litiji spasovdanskoj. Kako to komentarišete, čak Antifa, koja se eto pojavila i u Srbiji, najavljuje neke napade na tu litiju ili već šta, Jelena Đurović, pisac iz Crne Gore, onda, evo, čak i Tanja Vojtehovski se pridružila tom napadu na, eto, na crkvu, na patrijarha, na tu litiju. Jedan od gradivnih elemenata naše duše je tradicija. Deo te tradicije, bitan deo te tradicije je i naše religiozno osjećanje. Suština cele te situacije je upravo u tome da se iskoristi situacija. Moram da priznam i da je crkva tu jako neobično reagovala, najmanje mogu da okarakterišem kao neobično, pre bih rekao neadekvatno. Litija mora je jedan apolitičan čin. Mi se ljutimo na muslimane koji povezuju religiju i politiku, a s druge strane gledamo kako neki naši politički talibani povezuju religiju i politiku. Religija mora da ostane van politike. Moramo imati neke prostore koji su sveti i koje nećemo zagađivati svakodnevnim našim obračunom. Okupatoru to odgovara, da stalno uvlači taj sveti prostor u ovaj svakodnevni život i da đubre iz svakodnevnog života gura u taj sveti prostor. Mislim da moramo o tome voditi računa i o tome moramo imati konsenzus. Kao narod moramo istog trenutka, svaki političar koji pokuša da zloupotrebi tu litiju, na primjer da stane od prvog do petog reda ili da dozvoli novinarima da pokaže svoju sliku sa te litije, trebamo ga izlučiti iz društva. Kao strani element. To je moje mišljenje. I pozivam političare, bez obzira da li su na radu u režimu ili su na radu u opoziciji, da se klone te litije i da pokušaju da sačuvaju svetost prostora, jer nam je to još jedno od retkih društvenih ostrva gde možemo da se oslonimo i da imamo suvo tlo. Znači, kad se umoriš od plivanja, da negde možeš da staneš i da se odmoriš. Ja razumem i te žene što rade, to što su radile, video sam te komentare. One su jednostavno prihvatile, po mom skromnom mišljenju, da budu nečiji zvučnici i da prenose određene poruke. To je za mene isto pokušaj napada na naše društvo. Mislim da ne bi trebalo to da rade, one su pristale, pa sad nek nose rizik toga. Mislim, ne govorim da treba da ja njima pretim ili da im neko preti, naprotiv, daleko od toga, ali mislim da će na taj način same uništiti ako zastupaju neku ideju. Sećamo se Jelene Milić, koja je bila najveći saradnik u borbi protiv NATO pakta, je li tako? Ona je u stvari mnogo bolje radila protiv NATO pakta i gore ga reklamirala nego bilo koji njihov čin koji su oni činili. Ambasadorka u Hrvatskoj. Nažalost, da. Tako da mislim da nije trebalo to da otvore, ali to su uradili. Mislim da to sve treba da služi
da trenutnu krizu okupacionog režima malo razblaži, da podeli građane, znači da podeli građane, i na taj način da se ponovo kako tako ta situacija vrati pod kontrolu okupatora i da okupator resetuje teror kojim sprovodi i da nastavi dalje kao da se ništa nije desilo i kao da nemamo iza sebe 20 i nešto godina okupacionog terora. Tako da mislim da ja njih gledam kao saučesnike, kao i one opozicione političare koje ćute, one opozicione političare koji se za Boga brinu ili pokušavaju da se stave na čelo protestne kolone. Jednostavno, ako ne znaš kud ćeš, samo gledaj gde je narod, bez obzira koliko to bilo bolno i teško, budi sa svojim narodom. Evo još jedno pitanje iz struke, da se dohvatimo opet nacionalnog stadiona. Naš gost, energetski stručnjak Zoran Novaković, doktor Zoran Novaković je primetio da u Milanu postoje dva velika evropska kluba, giganta, Inter i Milano, i da oni imaju jedan stadion San Siro koji dele. A mi hoćemo da gradimo treći stadion u Beogradu. I rekao je, eto, za taj novac, 900 miliona za stadion, 600 miliona za prenos Premier lige, to je milijardu i pol. Mogli smo da sagradimo Đerdap 3. Ajmo, vi mi recite, stadion 900 miliona evra, šta možemo da sagradimo ili da napravimo nešto što će biti od koristi Srbiji, a ne, eto, bahaćenje i taljenje u nekim poslovima? Ta poslovna odluka koju je doneo Aleksandar Vučić zajedno sa svojim partijskim saradnicima iz SNS-a, SPS-a i satelitskih partija i oni koji su ćutale, se u stvari samo uklapa u okupacionu politiku. Šta je suština? Suština je zadužiti zemlju, te kredite potrošiti na neke gluposti koje ne donose dohodak, tako da sutra, ako neko dođe posle njih i bude mu trebao novac, on neće moći da podigne novac, zato što je već zemlja prezadužena, a sa druge strane kredite koje su podignuti u prethodnoj vlasti neće moći da vraća jer su ti krediti potrošeni na gluposti. U stvari, ceo taj projekat, kao i projekat iseljavanja Beogradskog sajma i svega ostalog, ja samo gledam kao razloge kojima se stvara formalni osnov da se zemlja još više zaduži, ne da bi se unapredila, već da bi se onesposobila za dalju odbranu. To je prosto, to je očigledno. Meni je strašno da članovi SNS-a to sve gledaju. Ja sam siguran da je više od 50% članova SNS-a svima jasno da šta se to radi i oni to svojim ćutanjem odobravaju i podržavaju. Da li oni shvataju da će kredite, da će tu nesreću vraćanja tih kredita preuzeti njihova deca? Da li oni shvataju da će, ako ne bude moglo da se vratite kredit, taj stranac doći i reći dajte mi toliko i toliko državne zemlje. Ma ne zanima me uopšte što su to privatni vlasnici. Da će sutra pokucati na vrat. Da će njihova deca morati da se sele iz svojih kuća, jer će stranac doći i tražiti svoje ili pare nazad ili neku drugu robu u zamenu za te pare. Pa makar to bila zemlja, prirodni resursi ili ljudi. Kao što to sad radi, nažalost, postojeći režim. Izgradnja nacionalnog stadiona u trenutku kad je svet na ivici Trećeg svetskog rata liči na Aleksandra Vučića i to je u stvari samo još jedna šteta. Mi imamo problem da se nalazimo u potpuno neprijateljskom okruženju, bez obzira što svi se smeškaju i svi govore mir, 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 niko nije kriv. Mnogo krvi je proliveno, mnogo nerešenih problema stoji na Balkanu. I ti problemi, ako ih mi ne budemo hteli da rešimo, oni će sami početi da se javljaju i tražiti rešenje. Jedno od tih rešenja je upravo Kosovo. Čak i da na neku silu svi Srbi kažu, a to je nemoguće, mi ne želimo Kosovo, geopolitička situacija će nas dovesti dotle da ćemo morati taj deo državne teritorije da vratimo. Pre svega je glupo davati nekome toliku imovinu
samo zbog toga što je, eto tako, on u ovom trenutku jači. Prva stvar. Druga stvar, mi već od 1981. godine intenzivno imamo društvenu, a time i ekonomsku krizu, zbog tog Kosova. Tu štetu koja je naneta u svom ovom periodu neko mora da plati. Ne mora da da novac, mi možemo tražiti državnu teritoriju u zamenu za to. Ali moramo se jednom poneti kao muškarci, kao ljudi, kao odgovorni političari i reći to Kosovo sutra mora biti vraćeno u okvir države Srbije, hteli mi to ili ne. Neka deca će otići tamo i mi ne smemo da svog neprijatelja ojačavamo, jer sutra ta deca će možda više stradati ako taj neprijatelj bude jači. To znači da mi ne trebamo da širimo ruke i ljubimo se i u lice se ljube, kako kažu, sa svojim neprijateljem, već trebamo da gledamo kako to radi Izrael, kako to radi, kako je to radila Evropa i NATO pakt sa nama. Ako se sećate, prvo su nam napravili ogromnu društvenu krizu, tako, krizu vrednosti, potom su nam rastočili državni aparat, potom su nam rastočili politički aparat, potom su nam rastočili ekonomiju sankcijama i onda su nas napali sa oružjem. Znači oni su 15-20 godina nas pripremali za to da ih što manje košta u živoj sili i sredstvima na agresija na Srbiju. Da. Pa što bi se mi ponašali drugačije od njih? Zašto smo mi, za Boga, toliko galantni? Vi možete da budete galantni sa vašom imovinom, ali ni ja ni vi ne možemo biti galantni sa zajedničkom imovinom. Znači, to vam je svetinja kao zadružna imovina. Ako se sećate, nekada je ta zajednička zadružna imovina, zadružna utrina bila svetinja. Da vam napravim jedan samo paralelu. 1840. i neke godine načelnik Ivanjice piše Ministarstvu unutrašnjih dela i kaže sledeće: molim vas da mi pošaljete nekog inženjera, jer imam problem sa građanima, dali ste mi regulaciju glavne ulice, ali ja svakome kome odredim crtu na kojoj pravi kuću, on se povuče jedan do dva hvata unazad, hvat je 1,80 m, zato što se plaši da slučajno ne uzme deo zajedničke imovine ulice, jer je to najveća sramota za porodicu. A pogledajte danas. Danas je otvorena utrka, ako hoćeš da budeš deo vlasti, moraš da učestvuješ, da imaš takvu filozofiju da se kida i komada zajednička imovina. Hvala vam na gostovanju, gospodine Kuzoviću. I evo, ja samo hoću da kažem da vi ste u pravu kad kažete da trošimo kredite, odnosno novac i kredite na gluposti, kao što je nacionalni stadion, kao što je prenos premijer lige, kao što je ovaj metro koji treba da bude izgrađen na trasi gde nema ljudi i kao što je autoput koji vodi ka Prištini. Ja se nadam da mnogi od tih projekata ipak neće biti izvedeni. A da, naravno, i kao što je Beograd na vodi. To se zaboravio da kažem. Hvala još jednom. Hvala vam. Gledali ste emisiju Luča na kanalu Pravi odgovor. Zapratite nas klikom na subscribe. Sa nama je bio Duško Kuzović. Ja sam Nikša Bulatović i gledajte nas ponovo za nekoliko dana.